Posle mnogo nestrpljenja i iščekivanja, zvanično je počela kupališna sezona u Pirotu. Vrata otvorenog kupališnog kompleksa su otvorene za sve koji ove junske tropske dane žele da provedu na bazenu. Tokom posete kompleksa predstavnici gradske uprave sportskog centra konstatovali su da su obezbeđeni svi neophodni uslovi da sezona u Pirotu može da počne. Ovo otvoreno kupalište je opravdalo sva očekivanja. Dakle, prošla sezona je bila prva i preko negde 90.000 kupača je posetilo prošlu sezonu naše otvoreno kupalište i sa radošću otvaramo evo drugu sezonu, početkom juna, 11. jun, i kao što ste i vi rekli, do sledećeg ponedeljka pozivamo sve građane da dođu na naše otvoreno kupalište, potpuno će besplatno biti ulaz. Naravno, pozivamo ih da dođu i tokom svakog lepog dana do tamo negde septembra, nadam se da ćemo raditi i celog septembra. Kao što vidite, ekipe su spremne, voda je izvrsnog kvaliteta, već imamo i prve kupače, ja sam ih obišao da pitam kako im se sviđa bazen i kao što ste i mogli vi da čujete, svi su prezadovoljni, imamo čak i ljude iz Beograda. Dakle, ljudi, Piroćanci i svi u okolini koristite ovu blagodet koja se zove otvoreni gradski bazen. Podsjeća da je otvoreni kupališni kompleks sagrađen rekordno za dve godine isključivo sredstvima iz budžeta grada i da upravo sa ovom infrastrukturom Pirot ima sve uslove da postane sportsko-turističko-rekreativni centar. Dodaje da se uveliko radi na dodatnom unapređenju uslova. Mi smo već konkurisali u Ministarstvu za razvoj turizma i dobili smo prvu tranšu, ali ćemo konkurisati u septembru ponovo. Želimo da u uglu ovde prema onom saobraćajnom centru napravimo jedne lepe i kvalitetne tobogane, tako da će sledeća kupališna sezona dobiti i možda pridev da ovaj kupališni kompleks ima i aqua park, da bude aqua park sa tim delom kupališta, odnosno tobogana, i bit će zaista prava atrakcija, tako da očekujem da će ova sezona biti bolja od prošle, a da će sledeća godina biti još bolja nego ova. I tako stalno treba da napreduje. Nenad Đorđević, direktor sportskog centra Pirot, kaže da će sezona trajati do 20. septembra. O posetiocima će brinuti sve neophodne angažovane službe. Što se tiče bezbednosti, mogu da kažem da tu rade doktori, licencirani spasioci, sve službe, održavanje, čišćenje, inkasanti. I pozivam sve naše sugrađane da dođu, da provedu celo ovo leto koje će biti po svim prognozama tropsko, da se kupaju besplatno, voda se uzorkuje dva puta nedeljno od strane higijenskog zavoda, a mi ovdje imamo svoju laboratoriju i tri puta dnevno uzorkujemo vodu. Dodaje da se i ove sezone cena karte neće menjati. Cena karte za odrasle je 200 dinara, dok će cena karte za povlašćene kategorije biti 100 dinara. Deca starosti do 7 godina neće plaćati kartu. Za posetioce svakog meseca tokom trajanja sezone biće zanimljivih promotivnih iznenađenja.